Evo, tačno u 14.14. počinjemo drugu sesiju. Sesiju, to zvuči kao parlamentarna sesija, ali ovo će biti jedna sasvim drugačija sesija. Moje ime je Dušan Maljković, radim u Centru za queer studije, a vi prisustvujete ciklusu tribina i predavanja Velikani nauke i umetnosti, njihova zanemarena homoseksualnost. Kao što sam već rekao, ovo organizuje Centar za queer studije, toplo podržava Centar za promociju nauke i Institut za filozofiju i društvenu teoriju, gde se i sada i danas nalazimo, pod pokroviteljstvom Kancelarije za manjinska i ljudska prava Vlade Republike Srbije. Dakle, vrlo zvanično, a aktivnosti se zbivaju u okviru projekta stvaranje tolerancije i razumevanja prema LGBT populaciji u srpskom društvu. Ok, danas razgovaramo o Mišelu Fukou. Sve ok, Ivan? Spremio si? Sve ok, dobro. Mi smo ga predstavili kao filozof i istoričar. On je insistirao zapravo na tom imenu istoričar, a predstavit će ga Ivan Milenković, koji nije istoričar, ali je filozof koji umeđu vremenu doktorira od poslednje... Od poslednje sesije ovde, da, dobro. Nismo te tako predstavili, ali evo sad možemo možda da kažemo da si dr. Ivan. Može nekog nešto. Okej, u svakom slučaju mi radimo standardno kao što smo radili na queer studijama, dakle, Ivan Milenković ima izlaganje 45 minuta, ako je potrebno napravićemo pauzu posle od 15 i onda ćemo se vratiti na pitanja, odgovore i komentare još nekih 45 minuta, kako bismo sve završili negde, ajde da kažemo da probamo do 4 popodne. Ivan, izvoli, hvala. E, hvala ti. Hvala Dušanu na ovom predstavljanju. Kad sam ušao, dakle, ja sam uputio jedno izvinjenje, misleći da kasnim, a onda sam zanemario tu Dušanovu finu osobinu, zapravo da ona nikada ne kreće u tačan sat, nego u 2.14, 2.15, 2.16. Tako da, to neću baš reći da povlačim izvinjenje, ali smo se razumeli. Ovaj nesiguran početak je posledica, dakle, ovoga zbog čega sam zakasio, dakle, neki privatna nevolja. Ali sad odmah zapravo možemo i da pređemo na Foucault. Način na koji je Dušan i ekipa, način na koji su zapravo formulisali naslov ovog današnjeg našeg skupa, druženja, razgovora, kako god hoćete, zapravo već kao naslov budi nekoliko problema. Ti problemi zapravo postaju uočljivi, čini mi se, postoji uočljivi na jedan zanimljiviji i zanimljiv način upravo iz Fukovske perspektive. Naime, u naslovu, dakle, čitave ove priče stoji zanemarena homoseksualnost. Iz same činjenice da neko voli muškarci ili žene ne sledi ništa više, osim toga da neko voli muškarci ili žene. O njegovom delu, dakle, iz te perspektive, iz perspektive toga koje nam je polno opredeljenje, dakle, ništa iz toga nije relevantno za samo njegovo delo. Ko koga voli, na koji način, zbog čega, kako, to je njegova privatna stvar. U čitavoj zapravo ovoj Foucaultovoj ideji o smrti čoveka i smrti autora krije se zapravo ta začkoljica da za nečije delo njegov privatan život zapravo nije relevantan. Dozvolite mi odmah jednu malu ekskurziju, jedno malo skretanje u ovom momentu. Dakle, Karl Uwe Knausgård je danas strašno zanimljiv lik. Napisao je ovo šestotomno delo Moja borba, kod nas su prevedene prve dve knjige. Toplo i iz sveg srca vam preporučujem te romane, to je nešto beskrajno uzbudljivo. Ali je potpuno šokantno koliki broj kritičara zapravo pokušava da razume njegovo delo, kao da Foucault nikad nije živeo. Dakle, ogroman broj kritičara i teoretičara književnosti pokušava da razume Knausgårdovo delo, vraćajući se na njegov život. Grubo rečeno, Moja borba je
vrlo, kažem, uslovno rečeno, autobiografska priča. Ali to je savršeno irelevantno, to je savršeno irelevantno za procenjivanje samog dela. Utoliko se, dakle, zatvaram zagradu i vraćam se, dakle, na ovaj sam početak, gde kažem da to što neko voli muškarce ili žene, ili ne voli muškarce i žene, ili ne voli nikog, ili voli čitavo čovečanstvo, iz toga ne sledi ništa kada je reč o samom njegovom delu. Utoliko, dakle, može se odmah dovesti u pitanje naslov ili podnaslov, ili, dakle, ovo što prati opred zanemare na homoseksualnost, da, pa šta? E, ali na tom mestu zapravo dolazimo do onog zanimljivog, do zanimljive priče. Nije problem u jednom pristojnom društvu započeti na ovaj način i to staviti po strani. Ali sada pojavi čovek čime neću reći, muškarac, ugledni prevodilac sa francuskog jezika i čovek koji uopšte nije gadljiv na fašizam, teoretičar jako dobro poznat, koji će naprosto reći da čitavo Foucaultovo delo potiče iz njegove homoseksualnosti bljak. Dakle, to ne treba čitati. U tom trenutku, dakle, ova priča odjednom postaje zanimljiva. Veliko je pitanje da li nam ona išta govori o Foucaultu. Siguran sam da ne. Ali zapravo, o recepciji Foucaultovog dela govori i te kako. Ponavljam, reč je o veoma dobrom piscu, prevodiocu i poznavaocu, što je najzanimljivije čitave francuske scene. Ajmo sad da samo krenemo, napravimo jedan polukrug i da dođemo još bliže problemu koji nas direktno uvodi u Foucault. Znate, nema nikakav problem kada kažemo da je 44. predsjednik Sjedinjenih Američkih Država bio Barack Obama. E, ali kad neko dođe i kaže, samo utvrdi činjenicu, pa kaže Barack Obama je crnac, u tom trenutku već pokrećemo vrlo zanimljiv problem. Jer kada vam neko kaže ovaj čovek je crnac ili ovaj čovek voli muškarci ili ova žena voli žene ili ovaj muškarac voli žene, dakle kada naprosto pokuša da nam proturi kao činjenicu jednu stvar koja je toliko očigledna da ne može biti očiglednija, a šta ćete očiglednije od toga da je Barack Obama crnac, u tom trenutku zapravo mi pokrećemo priču za koju nam upravo Michel Foucault daje puno materijala i načina da je razvijemo na koliko god hoćete načina. Jer pazite, do sada ste puno puta čuli da je Barack Obama crnac, pa šta, vidi ruke, on je, ajde, i da li neko može da dovede u pitanje da je Barack Obama crnac, ali pazite, niko do sada nije rekao Barack Obama ima dva uveda. I to je činjenica, da? Jednako činjenica, pazite, činjenice po znacima navoda, dakle, to da je Barack Obama crnac i to da Barack Obama ima dva uveta, su naizgled činjenice. Naizgled činjenice istog ranga. Niko ne može da dovede u pitanje ni jedno, ni drugo. A tu nešto prokleto ne valja. Sem Žana Ženea možda, u onu drami koja se zove Crnci, postavlja dva pitanja. Pita šta je crnac, ali pre svega koje boje. Ali o tome ćemo razgovarati. Samo kažem da postoji mogućnost da se to propita. Da. Uzgred, ljudi, molim vas, vi u svakom trenutku možete da me prekinete. Bilo da bi ste izrazili negodovanje, bilo da biste me dopunili, dobro sam vaš da me prekinete, da biste me se divili, to ne morate, to možete posle, ali zaista, molim vas, ako imate neku intervenciju, nemojte da se snebivate. Dakle, u ovom trenutku, čini mi se da prelazimo lagano u ono što nas je Foucault naučio, ili ono što će nas Foucault naučiti, ili ono što nas Foucault neprestano uči, a to je zapravo da je status činjenica veoma, veoma problematičan. Moja ideja je danas, ne toliko da govorim o toj vezi između njegove homoseksualnosti i njegovog dela, jer iskren da budem, osim u jednoj nijansi koju ću pomenuti, ja zapravo ne vidim kako bih mogao da govorim jedno da izvlačim iz drugog, bilo da govorim o njegovom delu iz pozicije njegove homoseksualnosti ili bilo da govorim o njegovoj homoseksualnosti iz njegovog dela, stvarno ne vidim kako bih tu išta mogao.
to što je on volao muškarce, njegov izbor, ili nije izbor, ali to je... Ne znam šta da radim sa tim. Ali postoji jedan moment koji je vrlo blizu psihologiji, a kad je nešto blizu psihologiji, to mi filozofi smo barem malo oprezni, ali ću ipak reći. Znate, ogroman broj mojih prijatelja koji ne dolazi iz ove heterosfere, su razvili takvu osetljivost prema drugima, što ne znači da, naravno, među njima nema kretena, naravno da ima, ali su razvili tu vrstu osetljivosti koja ovoj heterosferi neretko fali. Zašto heterosferi to fali? Pa zato što se ne suočava ni sa kakvim problemima. Znate, to su oni muškarci koji kako odrastaju, premda očigledno nikad ne sazrevaju, opuštajući se kroz život, budući da žive u svom hetero sigurnom svetu, lepe se za televizor u svojim onim majicama na bretele, čarapicama, onim, znate, onim dole, onim gaćama, i urlaju na svoje žene koje im krotko donose pivo, i oni nikada u životu nisu imali nikakav problem zato što žive u utvrđenom svetu. Ljudi koji su morali ponekad da se suoče sa otporom, a Michel Foucault se i tekako suočavao sa otporom, opet otvaram jednu zagradu. Ljudi, od sveg srca vam preporučujem knjigu Didiera Eribona. Dakle, Didier Eribon je bio blizak Foucault prijatelj i napisao jednu beskrajno zanimljivu Foucault biografiju, koja nije naprosto biografija, nego ima i puno divnih filozofskih pasaža. Ali, dakle, i sad zatvaram ovu zagradu o Didieru Eribonu. Dakle, vidjet ćemo na koji način se, vidjet ćete na koji način se Michel Foucault suočavao sa otporima u sobstvenoj sredini. Francuska 50-ih godina zapravo nije mnogo daleko od Srbije, zapravo 50-ih godina, niti je baš bila mnogo daleko od Srbije. Sada Michel Foucault je između ostalog pokušao samoubistvo upravo zbog toga što nije mogao da se osloni potpuno na svoj polni identitet. Na sreću, čovjek je to prevazišao i dobili smo zapravo Michela Foucaulta. Ali reč je o otporima. Michel Foucault se vrlo rano suočio sa otporima sa kojima je morao da se bori. Boreći se sa otporima, on je morao da se bori i sa sobom. Hetero priča u ogromnom broju slučajeva se ne suočava sa otporima koji bi tu poziciju, čini mi se, otvorili ka nekakvoj drugosti, ka nekakvoj osetljivosti za drugo. I to je sve što zapravo ja mogu da kažem o toj priči koja je na granici psihologije. Sve ostalo je, iz moje perspektive, zapravo neka vrsta filozofije, sociologije i zapravo u najširem smislu teorije i uvek povezane sa politikom. Dakle, volio bih da progovorimo o tri čvorišta kada je reč o Michelu Foucaultu. Volio bih da progovorimo o tri stvari koje zapravo se danas u tolikoj meri vrte u nepreglednoj literaturi o Michelu Foucaultu, da je to postalo gotovo opšte mesto. Ta čvorišta Foucaultove filozofije postala su opšte mesto. S druge strane, zapanjujuće koliko ta opšta mesta zapravo šlajfuju u mestu. Ta tri čvorišta, kada je reč o Michelu Foucaultu, su diskurs, moć i genealogija. Manje ili više, svi smo čuli za to, manje ili više, čini mi se, došli ste u dodir sa tim na ovaj ili onaj način. Manje ili više smo čak čitali o tome ponešto, ali, kažem, kada pogledamo, kada proberemo gotovo nasumično nešto od te ogromne literature, tu prednjači, naravno, literatura na engleskom jeziku, potpuno je zapanjujuće u kojoj meri su ta tri čvorišna mesta zapravo nedelotvorna kada je reč o Michelu Foucaultu. Zašto su nedelotvorna? Zašto što, čini mi se, nemamo rad pojma koji stoji iza tih priča i koji bi pokušao da nam ih, neću reći približi, ali bi, koji bi pokušao da tu priču, ta tri čvorišta, učini delotvornim. Odmah bih vam preporučio jednu knjigu koja se pojavila prošle godine, to je knjiga Paula Vena o Michelu Foucaultu. Dakle, Mediteran je izdavač, Mediteran iz Novog Sada, knjiga nije velika, ali to je možda jedna od dve do tri najbolje knjige o Foucaultovoj filozofiji. Tu imamo i neke pikantnosti kada je reč o njegovom životu, ali pre svega
je bitan taj filozofsko-teorijski deo. Opet jedna zagrada. Znate, naravno, kako je Foucault izgledao. Bez kose, mršav, fenomenalnog osmeha, kažu. Mislim da je to Didier Ribon rekao, kada se Foucault jednom prilikom sastao sa Jürgenom Habermasom, veliki filozof, jedan najveći filozof 20. veka, Foucault nije očima mogu da ga vidi, zato što je smatrao da je on antifilozof, zapravo čovjek je anti-ubica, ubica razigranog mišljenja. Međutim, jednog dana Habermas predaje na Collège de France, na kojoj predaje i Michel Foucault. Michel Foucault će doći na početak predavanja, ali kad Habermas dođe za katedru, on se okrene s mojim prijateljima i kaže, odoh, ja neću gubim vreme. Onda odlaze posle predavanja na večeru, situacija je napeta, Habermas ne shvate baš najbolje što ovaj čovjek ima protiv njega, ali je očigledno netrpeljiv prema njemu. I kada Foucault više nije mogao da podnese ono što govori Habermas, okrenuo se prema njemu, a taj svedok kaže, okrenuo se prema njemu razvlačeći svoja usta u ovaj predivni osmeh ajkule. Dakle, Michel Foucault ima velike zube. Čovjek kad se okrene prema nekom i nasmeje se, pa vi vidite da li nam se smeje srdačno ili bi da vas tim zubima ugrize. Kako god bilo, čovjek je bio potpuno neodoljiv. Čovjek je bio potpuno neodoljiv. Počinio je da radi ranom zorom i završavao zajedno s tetkicama. Isterivali su ga iz biblioteke, a onda se noću bacao u život. Kada je spavao? Umeđu vremenu. Koga zanima ovaj noćni Foucault život, upućujem ga na knjigu Jeroma Lendona, Jerome Lendon, to je njegov mladi prijatelj, koji je proveo puno vremena u njegovom parijskom stanu, u ulici Vožirar, broj 70 i ne znam koji. Knjigu je objavila, ne znam tačno kako se zove knjiga, iako sam govorio o njoj, akademska knjiga je to, tu knjigu objavila, pisac je Jerome Lendon, sin jednog velikog francuskog izdavača. Dakle, toga koga zanima noćni Foucault život, a mi ćemo danas da se zadržimo malo više na njegovom danjskom životu. Dakle, zatvaram zagradu, izvolite. Habermas ima onu knjigu, nešto filozofi, antimoderni, filozofi antimodernosti. Filozofski diskurs moderne. I tako, da, gde u stvari on baš onako, da ne kažem pljuje, ali prilično je negativno prema svim ovim... Da, upravo. Najviše ima o Foucault. Najviše o Foucault. Tri ili četiri poglavlja o Foucault. Zapravo Habermas je držao do Foucaulta, ali kada se ta priča iz ove tradicionalne filozofije prebacivala na ovaj Foucaultski ili poststrukturalistički diskurs, Habermas jednostavno to nije mogao da prati i to su ona mesta protiv kojih se on bunio. Foucault je na svoj način već ranije odgovorio na neke Habermasove priče, ali nešto od toga ćemo danas pomenuti ako uopšte budem prešao na ovaj danjski Foucault život. Ok, to je bilo toliko o anegdotsko biografskim delovima. Ali šta je on uveče radio? Čak i to si nam sad ostao dužan da nam kažeš. Dakle, preko dana čovek je posvećen intelektualnom radu i to izuzetno. A po noći? Seks, droga i alkohol. Doslov. Čuvene su Foucaultove orgije na krovu École Normale Supérieure, koje je organizovao što se, i tada to nije bilo tako strašno, student, profesor i to, studentima, što sa prijateljima, ali kažem, to je njegova privatna stvar, mislim. Iz toga ne možemo ništa da zaključimo o njegovom razumevanju diskursa. Ili možda i možemo, ali ako to budem uspeo da izvedem, jer to su već neke petlje koje bi možda suviše nas uvele u tehnički govor, a ja neću ovde da vas smaram tehničkim, filozofskim govorom. Prvi element, dakle, je diskurs. Paul Venche u ovoj knjizi koju sam pomenuo malo pre, Foucault, život, dela, ne znam kako se zove knjiga, Paul Venche primetiti da je sam izraz, diskurs, veoma, veoma problematičan. Lično, ja da kako obožavam Foucaulta, ovoga puta bih se složio sa Paulom Venom, jer reč diskurs, pogledajte rečeničko određenje, znači govor. Foucault
Međutim, pojmu diskursa daje jedno mnogo uzbudljivije, mnogo šire i mnogo dublje značenje nego što je govor. U ostalom, u francuskoj filozofskoj tradiciji, posebno kad je reč o strukturalizmu i poststrukturalizmu, imate vrlo jasnu reč za govor. I tu nema nikakvog preklapanja. Kod Ferdinanda Saussurea ćete naći upravo to razlikovanje između govora, reči, iskaza i tako dalje. Međutim, pošto je on sam, Foucault, uveo to u priču, ostaću pri toj reči diskurs, ali ću pokušati nešto da kažem o njenom značenju. Ranije sam koristio, govoreći o diskursu, ranije sam koristio jednu figuru koju sam Paul Venn u toj divnoj knjizi predlaže, pa kaže on, ljudi, mi svi živimo u nekoj vrsti prozirnih kutija, naravno to je metaforično, ali dakle, uvek živimo pod nekakvim nasljeđem. Dakle, mi već dolazimo na tle na kojem postoje jezičke prakse, teorijske prakse, da, praktične prakse, teoretizovanje prakse. Dakle, ovo nije, iako sam napravio lapsu, zapravo mi se sada svidelo, teorijska praksa nije besmisleno. Seksualne prakse, načini druženja, načini razumevanja, dakle, mi sve to zatičemo. Kada to zateknemo, mi zapravo ulazimo već u jedan pripremljeni svet. Taj pripremljeni svet jeste zapravo ono što Michel Foucault naziva diskursom. Dakle, diskursi su jedna mreža u koju već samim rođenjem bivamo zahvaćeni. To je diskurs. To sam, kažem, ranije pokušavao da objasnim upravo kroz ovu sliku Paula Venna. Dakle, živimo u prozirnim kutijama, a da ne vidimo da je ispred nas nekakva prepreka, jer ona je prozirna, jer sa njom živimo. Sa njom živimo. Međutim, sa Donaldom Trumpom, sa Donaldom Trumpom, ovim milim likom i sa novom rečničkom odrednicom u Websteru, ne, Oxford Dictionary, ne znam tačno, post-truth, post-istina, spremajući za ovo predavanje, dobio sam drugačiju ideju kako bih možda mogao sad da podelim velikodušno sa vama, kako bih sada pokušao da objasnim diskurs. U najkraće, ako smo ušli u eru post-istine, dakle, šta bi sada bila post istina. Dakle, pre toga imamo pitanje, razume se, a šta bi to bila istina? Neću vas zaviti filozofskim koncepcijama istine kroz istoriju, ali bih skrenuo samo na jednu pažnju, na jedan bitan moment kada je riječ o post istini. Istinu, dakle, možemo da razumemo po modelu suda. Dakle, napravite glupost, odite na sud. Dakle, imate jednu stranu, imate, dakle, neki događaj ili neko stanje stvari sa jedne strane. S druge strane, imate ljude koji tvrde da se nešto dogodilo na ovaj ili onaj način, odnosno tvrde da li je nešto istina ili nešto nije istina. Ključni član u tom odnosu između događaja ili situacije i ljudi koji tvrde da se nešto dogodilo na ovaj ili onaj način, ključni član je zapravo ovaj srednji član, sud. Sud je taj koji utvrđuje šta jeste istina, odnosno šta istina nije. Kada je reč o javnoj ili političkoj sferi, s jedne strane imate stanovništvo, s druge strane imate vlast. Sada je manje bitno da li je reč o izabranoj vlasti ili o drugom obliku režima, na stranu to, dakle, imate stanovništvo s jedne, vlast sa druge strane, a između postoji čitav niz posrednika, kao što su parlament, kao što su mediji, kao što su sudovi, kao što je zapravo čitavo javno mnjenje. Pa dakle, ako političari lažu, a političari lažu, nije stvar u tome da ih mi promenimo i da oni nekad postanu dobri ljudi koji će da zbore istinu, nego je stvar u tome da postoji posrednik između stanovništva i političara i vlasti, dakle, posrednik koji će biti u stanju da koriguje ponašanje vlasti, odnosno da ih hvata u laži. Kako bi, šta bi značilo postistina? Kako je to stanje? Pa to je stanje kada predsjednik one ustanove koja nam je dala pare da bismo mi sada ovdje mogli da se skupimo, zapravo potpuno zbriše posredničku sferu između sebe i voljenog naroda i onda može da priča bilo šta, nema nikakve treće instance koja bi utvrdila da li je riječ o istini ili laži. Kada Donald Trump u ovom skandaloznom inauguracionom govoru kaže da najzad je došlo vreme da vi, narod of United States of America, vladate, a ne
mi, odnosno, nisam siguran da je mislio, da, nije, da je tu mislio na sebe da on ne vidi vlada, nego je on samo ukinuo posrednike između sebe i tog naroda, zaboravljajući da stoji ispred kongresa, između posrednika između sebe i naroda, dakle, on nas direktno, već u svojoj predizbornoj kampanji, a sada i zvanično uvode u istinu post, u eru postistine. Šta bi dakle bila postistina? Postistina je situacija ili trenutak ili epoha kada se ukidaju posrednici između dve instancije, naročito između vlasti i samog stanovništva, u političkoj sferi. Gde je tu mesto za diskus? Čitava Fukova priča na jedan ili drugi način vrti se oko problema istine. Ali Fuko ne voli metafizičke istine. Fuko prezire metafizičke istine. A šta bi bila metafizička istina? Metafizička istina bila bi ona istina koja se dobija bez ikakvog posrednika koja se nalazi između nas, subjekata, i onoga što tvrdimo da jeste istina. Istina bi bila metafizička istina, je božanska istina koja se dobija proviđenjem. To je istina za koju mi naprosto intuitivno znamo da jeste istina. Ali u svim tim istinama, sve te istine su privatne istine. Sve te istine zapravo ne vrede ništa kada je reč o javnoj sferi, zato što ne postoji ovaj srednji član koji će utvrditi šta istina jeste, odnosno šta istina nije. Kada predsednik ove ustanove koja je dala pare da bismo se mi ovde sakupili, tvrdi da su u sred Beograda slušane tri barake, to je privatna istina, sve dok ona posredna instanca ne utvrdi da li su slušane tri barake ili je slušeno nešto drugo. Post istina je dakle onaj sklop, odnos moći, gde ne postoji treći član koji bi utvrđivo šta istina jeste ili nije. Diskurs, Foucault diskurs, jeste upravo usredsređivanje zapravo na onaj treći član koji se nalazi između subjekata s jedne strane i događaja ili situacije koje se nalazi sa druge strane. Dakle, ako hoćete da proučavate, kaže on, zatvore, ljudi, naravno da ćete proučavati šta se događa sada u zatvorima. On sam je to lično radio, on, Gilles Deleuze, Daniel Defer i čitava grupa ljudi su organizovali grupu za proučavanje zatvora, išli su po zatvora, po zatvorima, pričali sa zatvorenicima i tako dalje. Ali pre svega su izučavali, znate šta, diskurs zatvora. Šta znači diskurs zatvora? To znači istorija zatvora, to znači, kako se ono zove, kad se budiš, jedeš, kućni red zatvora. Proučavali su način na koji nastaje zatvor, proučavao je zapravo kako stražari gde stoje, pozivao se na Benthama, to je to čuveno panoptikon. Znate šta je panoptikon? To je dakle mesto s kojeg ti vidiš sve, a niko ne vidi tebe. Potom, po toj Benthamovoj ideji su pravljeni zatvori, počeli su se prave, ne znam tamo, negde u 19. veku, gde imate u središnjem delu te prostorije, zatvorske prostorije stražara, koji vidi sve, a zapravo zatvorenici ne vide njega. Ali šta bi bila dakle istina zatvora? Istina zatvora nikada nije naprosto onaj sirov, neposredan odnos sa onom stvari koju ispitujete. Nego istina zatvora se uvek krije u govoru o zatvoru. Istina zatvora se krije u mnjenjima o zatvoru. Istina zatvora se krije u svedočanstvima zatvorenika i svedočanstvima čuvara. Dakle, to je čitav jedan sklop na koji se mora naići da biste razumeli istinu zatvora. Samim tim, istina nikada nije prost element, nikada nije Božje ukazanje, nikada nije nešto što dobijate naprosto ovako, u nekom trenutku lucidnosti, već je istina ono, i to je par excellence, moderni izum, istina je ono do čega se, pardon, teo sam da kažem da je istina ono do čega se dolazi, pogrešio sam. Reću je zašto sam pogrešio. Istina je ono što se, plašim se da kažem ono što bi trebalo bude zaključak. Istina je ono što se proizvodi. To bi bio zaključak Foucaultove priče. Ali znate, Foucault, on se bunio protiv metode. Ljudi kao, ajmo da preispitamo metode. Šta znači metoda? Metoda znači skup pravila koji, ako se pridržavate, pre ili kasnije ćete doći do istine. Dakle, to je metoda. Ljudi, držite se ovog puta, methodos put, držite se ovog puta, pa čak i ako imate nekih problema na putu, pre ili kasnije doći ćete do istine. Ali kaže
Michel Foucault, ljudi, ali to je beskrajno dosadno. Kaže, ja nikada u životu ne bih pisao knjigu ako bih znao šta me čeka na kraju. Pa kaže, stvari u tome upravo u samom pisanju vi zapravo zadobijete ono što ćete na kraju da ponudite ljudima. Dakle, u toj pobuni protiv metode, on je pokušao zapravo da kaže da istina nije naprosto tu, samo treba da se sagnete ili nekom metodom da dođete do nje, nego imate da se izborite za nju. Jedno od njegovih predavanja na Collège de France zove se, verovatno znate, Il faut défendre la société. Potrebno je braniti društvo. Šta to znači? Ako ćete da se borite za istinu u nekom društvu, onda se borite. Dakle, nije istina tu, nije nam data naprosto. Ona nam je, da se poslužimo hegelovskim izrazom, zadata. I u jednom trenutku, nemojte poverujete kritičari ili poststrukturalizma koji kažu oni su prezirali istinu. Nije tačno. Oni su jedino smatrali i pokazivali, i mene što se tiče dokazali, da je istina zapravo tek jedan od elemenata koji može da posluži u najužasnije svrhe kao i najodvratnija ideologija. Zato budite oprezni sa istinom, ali ne odustajte od njih. Prema tome, diskurs jeste ono što okružuje jednu pojavu, jedan događaj, jednog čoveka, ako hoćete, i ne dakle izučavati direktno materiju, nego govor o toj materiji. Istina te materije, istina događaja, istina jednog čoveka krije se u govoru o tom čoveku. Krije se u onome što taj čovek nosi sa sobom, pa ako hoćete, i u sebi. Drugi moment, i to je Foucaultova metodološka invencija. Sad otvaram jednu zagradu. Dakle, u ovom papiriću koji sam poslao Dušanu, kao naslov ove naše, ovog našeg skupa, uvaženog skupa, bio je paradoks života i život paradoksa. Otvorio sam dakle time što sam rekao da sam Foucault se bunio protiv toga da kroz život čoveka možemo išta da kažemo o njegovom delu, ali ipak sve vreme govorimo o jednom čoveku, o njegovom delu kroz njegov život ili mešajući njegov život. Paradoks diskursa bi bio to što nikada zapravo do same stvari ne možemo doći ukoliko idemo direktno na nju, već moramo neku vrstu distance prema toj stvari da imamo. Izučavamo diskurs, izučavamo govor, izučavamo prakse, ali sama stvar će nam ostati skrivena ukoliko verujemo da ćemo njenu istinu, da ćemo do njene istine doći tako što ćemo da je zgrabimo. Nećemo. Paradoks novi jeste paradoks metode. Rekao sam vam da je on prezirao na neki način metodu, koliko metodu shvatimo kao gotov niz pravila da bismo došli do istine. Ljudi, šibajte ovim putem i tamo negde malo levo, tu vas čeka istina, ali morate da se držite pravog puta. Ortodoksija je pravi put. Budite ortodoksni, doći ćete do istine. Međutim, imao je on svoj. Vaznesenjska crkva. Pa evo tu levo, popadu malo desno. Možemo i tako. Da. Ali imao je on, dakle, Michel Foucault svoj metodološki izum. To je jedna fantastična metoda bez metode. To je genealoška metoda. I ona direktno proizilazi iz njegovog bavljenja diskursom. U ovoj pomenutoj knjizi Jürgena Habermasa, sad sam ja zaboravio malo, šta sam rekao malo, filozofski diskurs. Moderne. Habermas se svim silama bruni protiv genealoške metode. Da se razumemo, Habermas je mnogo bitan filozof, zaista je mnogo bitan filozof. I otoliko se pre, pa okej, ajmo sad da ne tražim reči, pa čudim se, ne razumem kako nije mogao da dopre do te, do Foucaultove, ako hoćete, ničansko Foucaultove ideje genealogije. Jer u osnovi se nalazi jedna zapanjujuća prosta stvar. Kada imate ove genealogije profesionalne ili kada imate ove fašiste koji traže prasrpske amebe da bi se učvrstili u sopstvenom identitetu, oni genealogiju shvataju na način na koji inače shvata većina ljudi. Tražite onoga prvog u nečijoj lozi. I kada nađete tog prvog, onda bi valjda trebalo da budete srećni. Jer šta je smisao genealogije? Da nađete prvog. Našli ste prvog i onda je super. Genealoška grana, genealoško drvo ide u svemir.
Ali tu postoji jedan mali problem. Na izgled, naivno delo je pitanje, dobro, to je našao si prvog, super si. A skurđala. Našao si prvog, ali i taj prvog, taj prvi ima nekog iza sebe. A i taj ispred prvog i on vade ima nekog iza sebe. Pa i u kom trenutku, mislim, u kom trenutku se zaustavlja? Problem genealogije je što je ona proizvodna. Jer u jednom trenutku morate da stanete. Više nema podataka. Suviše je taj prvi bio daleko u prošlosti. Ali iz te činjenice, iz te očiglednosti da zapravo je genealogija proizvodna, sledi sledeći zaključak, naime, i to zvuči malo strašno, ali to zvuči strašno za ove substancijaliste, dakle, koji uvek traže neke čvrste strukture, koji hoće prvo, koji hoće vođu, koji hoće nešto čvrsto, koji hoće, znate, ono, partnera kojim se kune na večnost. Tako je, problem je što onda zapravo je početak uvek proizvoljan. A ako je početak uvek proizvoljan, pa kako ćete onda sa sigurnošću graditi na nečemu što je u samoj osnovi zapravo nestabilno i nesigurno? Taj Fukovski trik, Nietzscheansko-Fukovski trik je doveo do potpune panike u ovoj straight filozofiji i u straight, disciplinama, humanističkim, prirodnaučnim i tako dalje. Jer ako u početku, zapravo, ako početak je neutvrdiv na neki potpuno nedvosmislen način, ako je početak proizvoljan, onda se u samom početku nalazi zapravo odnos moći ili odnos snaga. Kako je Foucault to volio da kaže, ljudi, početak je uvek haos. A kosmos, ili ono što mi stvaramo od tog početka, je zapravo delo naših ruku, dakle, to je proizvoljni početak. Smisao genealogije, prema Michelu Foucaultu, koji čita Nietzschea, nije, dakle, naći prvog u lozi, nego smisao genealogije je da pokaže da početka nema. Ili, ako ima početka, taj početak je proizvoljan. A ako je početak proizvoljan, onda čitava konstrukcija koja stoji na njemu takođe nije nužna. Gde ćete bolji, dokaz da ova Fukova, ova Nietzscheansko-Fukovska priča radi od svakog nacionalističkog trbunjenja, od pokušaja da se nađu u prava nebe jednog etničkog identiteta, priča o poreklu, priča o prvom ulozi, priča o ne znam čemu, jeste to mit. Mit. Ništa više. Samo moramo budemo oprezni. To što je nešto mit, ne da ne znači da nije delotvorno, nego mi malo stari smo iskusili kako je delovao kosovski mit u vreme Miloševića, a danas se, Boga mi, stvaraju neki drugi mitovi koji, čini mi se, vode jednako vedrim perspektivama. To je, dakle, bio drugi moment. Ostalo nam još jedno 6-7 minuta moje priče. Jedva čekam da pređemo na drugi deo. Može i malo duže svoje. Hvala ti na velikodušnost. Diskurs genealogija. Odnosi moći. Potpuno je šokantan tekst. Foucault tekst, dva eseja, dva ogleda o subjektivnosti i moći. Ok, ajmo da stavimo sad na ovu zagrade, skromnosti i tako dalje. Dakle, to sam preveo i to možete naći u knjizi. Možete naći u knjizi Spisi i razgovori u izdanju Fedona. Potpuno šokantan, potpuno čaroban tekst. U tom tekstu imate strahovitu tvrdnju, znate, koja doslovno šokira ljude. Kaže, moć ne postoji. Moć, sa velikim slovom, moć ne postoji. Kaže čovjek doslovno, moć ne postoji. To je za prevodioce toliko šokantno bilo, da sam pokušao da nađem isti tekst na tri mjesta, da vidim da nije neka greška. Doslovno. Često sam nailazio tako na šokantne stvari kada sam ulazio u Foucault. Ako mi dozvolite još jednu malu zagradu.
samo korak nazad. Dakle, u tekstu Nietzsche, genealogija i istorija imate fantastičnu, imate zapravo tu metodu. Šta znači genealogija? Dakle, Nietzsche, genealogija i istorija je jedan remek tekst, ali na kraju prvog pasusa postoji rečenica koja na francuskom glasi otprilike ovako. La genealogie, dakle, ovo je parafraza, ali preću na francuskom. La genealogie ne pa la recherche de l'origine. Dakle, nije potraga za poreklom. Ja sam toliko bio šokiran kao mlad prevodilac, da sam prva verzija koju sam predao, pošto mladi prevodilci, razumijem, uvek misle da su pametniji od ovih u koja deride i tako. Ja sam predao sam tekst sa rečenicom koja u mom prevodu, ne bojte se toga, nema u knjizi, glasi ovako: genealogija jeste potraga za poreklom. Dakle, čovjek je lepo napisao, genealogija nije potraga za poreklom, ali je pametni prevodilac bio pametniji od Foucaulta i ispravio ga. Jer zašto? Pa svi znaju šta je genealogija po Bogu. Pa nije nemoguće da neko tako pametan kao što je Michel Foucault ne zna šta je genealogija. I ništa mi nije čudilo što sam bio jedini na svetu koji sam ga uhvatio u grešci. Jel si stavio to u CV posla? Čutim, to tek sam. To naš profesor je na svu sreću otkrio to. No, tom potom. Vraćam se, dakle, na moć. Tamo doslovno stoji moć. Ne postoji. Uprkos Dušanovoj velikodušnosti, ipak ću malo da ubrzam. Ljude poput Trumpa, verovatno, ili Vučića, ili Nikolića, moć fascinira kao metafizička veličina. I da pitate te ljude šta je moć, naravno, ništa oni o tome ne bi mogli da kažu, reći o prostacima. Ali, nije o tome da naprosto ne mogu da kažu. Ono što njih fascinira jeste metafizički supstrat koji one osjećaju u moći. Moć je nešto moćno. Moć ih pali. Moć je kad možeš sve. Šta je to što ih pali? Šta je to što oni mogu? Zašto ovi slušaju ljudi kad oni kažu da urade nešto, da pošalju voz na Kosovo? Jel tako? Šta ih tu pali? U čemu je tu stvar? Na to nemaju odgovora. A nemaju odgovora zato što im promiče ispred oči ono što je najočiglednije. Jer moć, i to je fascinantno, je potrebno dođe Nietzsche pa da nam to kaže, i onda Foucault. Moć je uvek moć. Moć je uvek odnos jednog čoveka prema nekom drugom čoveku ili jedne grupe prema drugom. Dakle, moć je uvek odnos koji ide od čoveka do čoveka ili od jedne grupe do druge grupe. Neko se potčini, neko posluša nekog drugog. Ali, ili ne posluša, ili pruži otvor. Ali moć ne može bez tog odnosa. Jednog prema drugom. Ni ovo nije zapravo ništa što nismo znali, ali tu sada kreću te Foucaultske intervencije. Jednako šokantno je kad on kaže da je moć, da je odnos moći, moguć, samo tamo gde imamo slobodne pojedince ili slobodne grupe. Samo tamo gde imate slobodan subjekt koji će sa drugim slobodnim subjektom da stupi u nekakav odnos, samo to se naziva odnosom moći. Samo tamo gde postoji mogućnost otpora, samo tada možemo da govorimo o moći. A ako na taj način razumemo moć, uvek, ali pazite, uvek kao odnos, onda moć nije nužno negativna veličina, nego je moć stvaralačka, nego je moć nešto bez čega zapravo ljudska zajednica, pa čak ako hoćete ni pojedinci, ne mogu. Moć kao pozitivna veličina, ili ako hoćete još preciznije, odnos moći kao pozitivna veličina, jeste taj neprocenjivi Foucault doprinos razumevanju samog pojma moći. Ali pazite, moć, kaže on, često ide na druga tela. Često krši, često lomi. Ali onog trenutka kada u odnos između ljudi uvedemo nasilje, to više onda nije odnos moći.
Moć, dakle, zahteva slobodne subjekte. Moć zahteva slobodne ljude. Moć zahteva odnos. U trenutku kada imamo na sceni nasilje, to više onda nije moć. To je onda naprosto nasilje. Razlika između moći i nasilja je potpuno nesamerljiva. Taj prilog je zapravo od neprocenjivog značaja za čitavu Foucaultovu priču, jer ukoliko ne razumemo da moć jeste pokretački moment koji, razume se, može da prerasta u nasilje, ali je nužno da imamo tu razlikovanje, to razlikovanje u vidu. Dakle, ukoliko moć ne razumemo kao stvaralačku veličinu, ako odnos moći ne razumemo kao stvaralačku veličinu, ništa o moći zapravo nećemo moći da kažemo. Oni tipovi iz početka ove priče, oni ružni tipovi iz početka ovog dela o moći, uvek veruju da je moć nekakva substancija, da je to nešto što nosi u sebi. Harizmatska moć, Maxa Webera, na primjer, govori o tome. Ali priča je u isto vreme i jednostavnija i komplikovanija. Govorimo o moći, govorimo o odnosima moći. Sama moć, kao takva, nije ništa drugo nego jedna puka, metafizička tlapnja iz koje se najčešće rađa nasilje, a još češće ne rađa se ništa. Tri su, dakle, elementa. Diskurs, genealogija, moć. Ako, pristupajući Foucaultu, ova tri čvorišta njegove filozofije, ako ta tri, po meni, noseće elementa njegove priče, uspemo da zahvatimo, onda nam se upravo otvaraju oni prostori da ogromnom broju pojava, pa čak i ova priča o homoseksualnosti, zapravo dobije onu vrstu zamajice i smisla koja je nama potrebna. Naprosto da taj problem, ako je problem homoseksualnosti, više ne gledamo kao puki psihološki problem, nego dobijamo elemente kako da politizujemo tu priču, kako da je unesemo u odnose moći, kako najzad da izgradimo džepove otpora, jer otpor je zapravo konstitutivan za svaku moć. Bez toga prebivamo u čistom nasilju. Ljudi, toliko od mene, hvala. Thank you.